83-godišnji penzioner Siniša Veličković redovno dolazi na preventivne preglede. Ovaj vid provere zdravstvenog stanja, kako nam je rekao, najviše mu odgovara. Došao sam da bi smerio pritisak, šećer i ostalo što mi interesuje. Bazar zdravlja biće organizovan svakog prvog petka u mesecu od 9 do 11 časova u prostorijama Crvenog krsta. Mi radimo za stanovništvo, za građane da, koji nekad ne stignu da odu kod lekara, pogotovo sad u ovim vremenima, teško bilo otići kod lekara. Dalji koraci preduzimaju se u skladu sa rezultatima pregleda. Odmah ako je to tako, upućujemo kod lekara opšte prakse i da alarmiramo ukoliko je to neophodno, da to što brže ide na kompletnije analize. Sredstva za realizovanje projekta Bazar zdravlja obezbedilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja.